Mislim da... E, dobrodošla. Hvala. Odradili smo ljubljenje. Jasno. I iskreno sam rekao, ono, čekamo te stvarno jedno nedelju i po dana sa željom da baš ti dođeš kod nas u studio, pored svih ovih koji su bili, i da pričamo o toj pesmi koja se zove Ramonda. Dobrodošla. Hvala vam puno. Ja sam kasnim tako malo, uvek sve radim u posljednjem roku, nažalost, mana je, ali jako sam želela da dođem i evo konačno se desio taj trenutak, tako da baš mi je drago stvarno i hvala na pozivu. A kako ti uopšte padaju ove pripreme pre takmičenja, tog gostovanja, sve što prati tvoj, pretpostavljam da ti je glavni i omiljeni deo onog dok kreiraš i izvodiš, a sve ovo ostalo što je propratna? Najlepše je u studiju, da. Najlepše u studiju, najlepše je dok se kreira i ovo je sad i novo iskustvo za mene, mislim, naročito ovakav tip proba i ovo što ćemo tek imati, nisu još krenule, ali imat ćemo ih. Tako da baš se ono spremam, evo sad kući ja sama, pokušam da napravim neki ambijent koji će biti slični, mislim koliko mogu, baš je malo i teško, ali eto, vežbam, razmišljamo i dalje, dodajemo nove ideje, ne znam, ali biće super. Ima li straha, ima li frke? Pa ima. Ima velika je odgovornost, mislim, uopšte predstaviti se na ovom takmičenju, jer je ishod taj da želiš da predstavljaš svoju zemlju. Tako da ima, naravno, ima malo neke te, ajde da kažemo, mislim, to se zove pozitivna trema, ja se nadam pozitivno. E, si tremaroš inače? Pa možda onako pred... Naprimjer, evo sad i pred emisije isto, kao ja sam malo fazonu, kao sve je okej, sve je okej, ali onda kad sedem ovako, kao stvarno, ono, mislim, mnogo mi je lakše kad krene to. Najlakše mi je kad se završi. A onda ja mogu ti kažem kao stara koka, da svi koji imaju tremu zapravo pokazuju da imaju i odgovornost, jer da nemaš treme, onda te ne bi bilo. To je istina, da. E, ono što je meni bilo zanimljivo, za što sam se odmah zakačio, pre toga te pitam, jesi zadovoljna što si u prve tri najpopularnije pesme od svih koje su se pojavile i konkurišu za izbor za pesme Eurovizije? Jesam. Jesi, a? Jesam, hvala. Jesi očekivala da baš tako bude? Ljudima koji su prepoznali, mislim koji ne prepoznali, nego kojima se sviđa pesma. Da. Da li sam očekivala? Pa, razlog zašto sam se ja i prijavila za takmičenje je zato što sam dobila mnogo poruka još kad je izašao Džanu. Džanu, da, nije prvi put. Koliko smo hteli da dođeš u emisiju kad je bio to sve oko Južnog, da ih zovi i traži, da, i nema nikako. Je li to bilo u fazonu, tu sam, radi muziku, sve to vidite, nema potrebe da se toliko pojavljam. Stvarno smo imali neke tako odgovore. Ja se ne eksponiram, pa zato što možda mi je opet to neka mana, ali ne volim toliko da se eksponiram u smislu da... Ne znam, volim malo i lični život da odvojim, naročito kada su u pitanju ovako emotivne stvari, mislim, bar za mene emotivne, naprimjer ove pesme, evo i Ramonda i Džanum, tako da možda sam imala malo neku kao, ne znam... Distancu. Distancu, da, da, ali mislim da je okej i da je vreme da je to malo, ja nešto kažem. Da ti kažem, mora da se desi. Ako već tako lepe stvari praviš, onda moraš da nam daš priliku i da se vidimo sa tobom i da te volimo, da volimo tvoju umetnost. Znam, sve znam, sve znam. Ova Ramonda, ja imam 54 godine i nekako me dotakla i sama ideja da je jedna devojka, mlada devojka, razmišlja na taj način. Kako si uopšte došla na ideju? Pa... Jako jedan lep simbol. Znala sam, čula sam. Iskreno pričala sam pre par godina sa prijateljicom moje mame. Ona mi je pričala o Ramondi kad sam bila kod nje. Bili smo u Parizu, kod nje je nebitno. Pričala mi o tome i evo sad kada sam odlučila da se prijavim, ja sam imala neku melodiju za ovu pesmu, ali nije bilo za ovo takmičenje, nego mi je samo stajao projekat. I onda kad sam razmišljala kao ajde prijavit ću se, šta bi moglo da bude onako reprezentativno za i nekog slušalca da je sluša, a i evo za nas, mislim. Da nas. Za narod. Mislim da je Ramonda jako lep, prelep jedan simbol. Mislim, meni najdraži nadimak je srpski feniks, zato što, ne znam, predstavlja nadu, predstavlja mir, predstavlja pobedu. Podizanje nišćeg, tu si se i lično sa njom uporedila. Jeste. I ima bukvalno dva aspekta sada tumačenje pesme. Znači imamo lični neki osjećaj jer svako, mislim, ide nekim putom, svi mi imamo neke poteškoće u životu. I sad cela pesma je takva dok ti samo na kraju da tu jednu liniju
diže se iz pepela jedna Lila Ramonda. I samo da ljudi ne izgube nadu, što god da rade i što god da deluje nemoguće, ja mislim da ako imaš volju, veru, ako se trudiš, da je pouka samo da će doći kraj. Samo je pitanje kada, ali će doći. Jeste. Ima težinu, ima drugo gledanje, naravno, a to je... Ramonda je veliki simbol kod nas i u svetu. Ona je simbol ovde i nekako je nosimo onog dana kada je bio potpisan mirovni ugovor povodom završetka Prvog svetskog rata. A inače je simbol proboja srpske vojske, Kajmak Čalan i taj Solunski front i tako dalje. Pa ne treba nikada zaboravimo ljude koji su se žrtvovali za nas, jer mi ne bi danas bili ovde i za naše potomke, ali stvarno jeste. I mnogo je lepo, mislim, naš narod stvarno prolazi kroz istoriju, prolazi kroz stradanja i padove, ali uvek se na kraju, eto, kao i ta Ramonda izdigne iz pepela. Mislim, eto, metaforički da kažem, i mislim da to treba tako i da ostane. Kažu, samo jedna kap vode, posle ne znam koliko dana bez suše. Potpuno osušeno, ono se vraća u prvobitni oblik. Iako je retka da ima samo tipa još jedna biljka u Evropi, ja mislim da može tako da se izdigne. I nema je puno, nema je svuda. Bukvalno novo rođenje, Vaskrs, to je neka zapravo... Bubica? Čekaj da vidimo šta je sa bubicom. Aha, dobro, dobro. Sve u redu, ovo je misli uživo, pouđite, recite, tu smo. Ej, izvini što sam sad ovako, dao sam samo novu energiju. Malo pre Viktor Savić kaže, dosta si mlađe od mene, i ja sam bio iznenađen, ali evo vidiš, nije izgleda to slučaj. Nekoliko vas pišete o tim nekim bitnim stvarima. Je li u vašoj generaciji sada to normalna stvar da ste i nacionalno osvješćeni? Da li je u generaciji normalna stvar? Ja mislim da svi jesu donekle. Sad, da li pričaju o tome ili da li im je to najbitnija stvar u životu, ne znam. Mislim da ne treba da bude najbitnija stvar, ali da li postoji kao svest o tome? Pa naravno. Naravno da postoji. Ima toliko informacija. Koje su menjale države i domovine i strukture. Mi smo jedan drugo više nismo znali ni ko smo, ni gde smo. Vi, mlađi, imate nedvosmisleno, jasnu svest o tome ko ste, šta ste, dakle, i kako se to... Također, jako puno informacija danas, mislim, na socijalnim mrežama, na TikToku, ti saznaš svašta nešto što ne znaš. Tako da, mislim da je i lakše neke stvari skapirati, naučiti, možda nego pre 10 godina ili još i ranije. Kaži mi, molim te malo o Berkli, ja sam fascinirana što je ona studirala na Berkli, uvek kada upoznam ili sretnem nekoga ko je... imao priliku da studira na jednom tako prestižnom univerzitetu, ne mogu da ne pitam za utiske. I kako i otkud i šta su utisci nakon studija? Utisci su super, mislim, odličan je koleđ, stvarno. Vredi svih tih priča. Jeste, da. Fokusiranje na muziku, dosta sam naučila, najviše što iskreno za mene je što sam stekla samopoznanje da muziku koju pravim morala sam na nekim časovima da pustim, pošto prosto je čas pisanja muzike. I baš mi je bilo teško, bilo mi je teško da se oslobodim, da pustim. Čak sam jednom kao otišla, rekla sam da sam bolesna, da bi samo poslala profesoru za ispit, da ne bi kao čuo ceo. Da, malo sam bila to onako nesigurna, ali se desilo da kada sam morala jednom da pustim pesmu, da su ljudi jako bili, ne znam, jako pozitivno su odreagovali i to mi je onako svakim drugim sledećim putem mi je dizala samopoznanje da zapravo mogu to da radim i da treba to da radim. Koliko dugo si bila tamo? 3,5 godine. Je li to malo... Cele studije, da. Je li to malo uticalo na tebe? Obično, kad se izmestimo odavde, razvijemo tu neku svest o tome gde smo, ko smo, šta smo. Jeste, baš sam o tome isto razmišljala skorije. Ja sam dosta vremena provela u Americi i mnogo je drugačiji narod. Mislim, drugačija je kultura, naravno. I sve to, ali mi, uvek sam jedva čekala da se vratim ovde i zbog porodice, i zbog prijatelja i svega, ali također mi je mnogo prija taj otvoren razgovor sa ljudima, ono što mi imamo, a to je ta neka pozitiva i sloboda, da čak ono nekada kao je nešto malo u lice, odmah direktno, bar ti ljudi kažu, nije ono sve kao neki film, kao da je sve scenario. Mislim, dosta je tamo tako, nekako su ljudi baš onako, ne znam. Ne znam, mnogo je ovde pozitivnije, mnogo je veselije, onako opušteniji su ljudi, slobodniji. I kod kuće si. I kod kuće sam, da. Ja mislim da će biti sad najlepša stvar i to
tvoj profi frame u kojoj sad smeštaš radi ova prezentacija govori nećemo playback, ali možemo bar delić a kapela. Može. Samo da vidim od Ramon. Da, da. Ovako kad me... Da vidimo. Ajde, refren može. Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Ramonda, Lila Ramonda. Bravo. E, dajte nam sad onda lepo da vidimo uz muzičku pratnju kako... Čujemo da sam pogodila tonalitet. Da ti kažem... Jesi 100% biti naš. Mi prosječni koji smo sluhisti sve u redu. Dajte nam tu pesmu Teodore Ramonda. Nemam mira, nemam sna. Ne da noć da dođe dan. Teško onom koje sam. Ko pod vodom tiho je sve. Vrišti, mal se ne čuje. Iza kora beli sjaj, ja ne nazirem kraj, ovo put je za ranjene. Nema ko da vodi me do svetla zvezde tajnice. Kori se, kori se, svaki cvet, svaki cvet, gde su nestale. Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda, Lila Ramonda. Evo nas ovde, izvini, imamo drugi deo porodice. Kako? Jako lepo. Danijele, fenomenalno. 10 points. Dobro. I znaš kako, evo i sad smo te vidjeli ovdje i pustili ovu pesmu i svaku koraku, korak ona drugačije zvuči. Da. To sad ti na sceni, muzika je tu, time, ili ima ideja kako da to još bude jače i da dođe što pre do? Ima. Nešto smo tu, svašta nešto dorađivali. Biće jako lepo, biće grandiozno. Imam ja tu i neke više note na kraju i nešto. Neću da, mislim da stvarno, neću nikog da razočaram. Mislim da će biti baš onako kako treba da bude. I baš se onako uveliko spremam i mislim i nastup će jako biti lep i ima tu neku priču koju mislim koliko možemo da dostignemo sa televizijskim nastupom na stage-u. Ali baš ono, mislim da će biti lepo. I liči jako na tebe, tako je nekako skromno, smerno, nenametljivo, pristojno, a ono što kaže, jako, jako dobro i važno. Breskvica kaže, moja omiljena pesma je Teodorina. Znam, videla sam, baš smo se čule, mislim, ja nju stvarno baš volim. I generalno i tim koji je radio, jedan od prvih studija u kom sam bila je Generacija Z, pomogli su mi neke demoje da snimim Heni. Vincent i Relja Turino, s njim sam i sarađivala na nekim pesmama za Nikoliju. Tako da stvarno mi se sviđa šta su uradili i prelepa jedna pesma i prelepa umetnica, naravno. Da. Ja predlažem da naši gledalci zapamte kako se zove pesma. Ti ćeš da nam kažeš ko je polufinalne večeri nas. Ramonda, kako je ovdje izgovorim, ili Ramonda, drugu polufinale, 29. februar i broj 11. Onako, kao 11. i 11. kad je zapravo i dan primjeri u Prvom svjetskom ratu. Čekaj, vidiš kako se poklopilo? Da. Pa sad kad bi vam rekla, meni je, ja kad sam poslala mail, što sam rekla, poslala sam u posljednjem trenutku, znači do 12. je bio rok, i ja pošaljem mail i posle gledam, rekao, daj da proverim da sam poslala, ja poslala u 11. 11. Strašno.
Da, rekla li moje drugarici, znači tvoja koleginica Anđelika koja priča o toj terapiji, o tom... Ne samo teta, toj komunikaciji s anđelima. Kaže, svako ima nekog svog, tako da ako im se obratiš kako treba, oni te ponekad pogledaju i ponekad onda stavite 11-11. Ja ti želim puno sreće. Hvala puno. Hvala ti puno što si bila kod nas. Želim ti da radiš ovako velike, bitne, lepe stvari. Kako bude, bit će. Poglasujemo i publike i žirije. Naravno, naravno. Samo hrabro, a mi ćemo da navijamo. Hvala ti puno. Ne, mi ćemo sad da izgubimo kontrolu. Danijela, ćemo da izgubimo kontrolu. Totalno. Lose control. Obećavaš ili pretiš? Obećavam i pretim. Obećavam i pretim. Mi se vidimo i sutra. Eto, nadamo se da smo imali dobre prilike da razgovaramo sa velikim i značajnim ljudima kada je umetnost u pitanju i naša svakodnevica. I sutra tako. A sutra, mi mnogo volimo da radimo. Ali petak što volimo, to je tek. Petak ipak volimo više od svega. Hvala vam. Volimo te puno. Hvala vama. Ćao.